E da, evo nas opet, Papi Ene sa vama, antidepresiv. Danas se bavimo verovanjima i sueverima u Srblja. Verovali tako? Ili ne? Tako je, da. E, koji su to neka sueveri, neka verovanja koja važe u vašem kraju? 011-3087-646 ili nam pišite na Viber 069-3087-646, kako god vam je lakše, nama je potpuno sve jedno. Ajmo da vidimo ko je na vezi sada. Halo? Halo. Halo, ko je? Halo. Halo, čujemo se, Papi Enes ovde, antidepresiv, Hit FM radio, ti si? Mladen je. E, Mladene, stiši, molim te, radio slušaj na slušalici, jel može? Može. Ajde, okej. Okay. Ajmo, pričamo o sueveriju, Mladene, daj nam neko. Ja pa vidite, imam drugara, ovaj, on je tako baš sueveran, on uvek okrene naopako. Što okrene? Što okrene naopako? Okrene desnu čarapu naopako. Aaa, znam za to, je, ovaj, da. Uvek je okrene naopako i on je ne izađe iz kuće ovaj, dok je ne okrene skroz. To kao protiv uroka, da, to je protiv da te neko ne urekne, da, ja sam okretan. To je bilo je period života gde mu kao nije išlo i od tad kako je to krene da radi, njemu ide super. da, znači sve u okretanju čarapa, jer kad okreneš čarapu događa se sreća. To je nevjerovatno kako mi ubeđujemo sebe u neke stvari, potpuno fantastično. Hvala ti mnogo što si nam se javio. Ništa, prijatelj. Ajde, uživaj, ćao, ćao, 011-3087-646, koja su to neka verovanja koja vi praktikujete? Halo, ko je? Halo, dobar dan. Dobar dan, ko je sa nama? Ćao, ovde David iz Beograda. Davide, koje ti suever imaš? Ja imam suever je da ne dajem novac dok ne prodam nešto. kako ne daješ novac dok nešto ne prodaš? Tako je. Daj nam primjer neki. Pa, na primer, ujutru ne kupujem cigare dok ne prodam kilo jabuka. Majke ti, a šta ako te neće, brate, ako pretpostavljam da radiš na pijaci i nema ljudi, pada kiša, otkud znam? Pa, ako pada kiša, ja ne radim. Pa i onda nema ni cigara, brate. Pa, onda vadimo i šteka. znači, nije, suever je gotovo. Da, znači, kao prvo moram da dobijem da bi potrošio. Šta? Veliki pozdrav za vas, obožavam vas i želim vam sve najbolje. Hvala ti mnogo, ba to veliki, veliki pozdrav i tebi. 011-3087-646, ajmo dalje. Halo. Ja se čujemo? Čujemo se, ko je sa nama? Čujemo se, Papi Enes ovde, antidepresiv, Hit FM radio. Kako se vi zovete? Halo. U programu ste, Hit FM radija, Papi Enes. Znam da sam u programu, zezam se, nego i onako gubim signal, ali reko da pojačam radio malo da bude mikrofonije. Nemoj, da ljubite, brat, molim te, ko Boga te molim, nemoj. Vidi sad ovako. Ajde. Vidi sad ovako, iz kola se zovem. Ja se inače bavim tehničkim održavanjem objekata i ima jedna situacija, gledao sam negde na Discovery ili neka naša emisija, bilo, ne znam, nije bitno. Dobro. Kaže, što se tiče pozitivne, odnosno dobre i loše energije. E sada, šta je bilo za dobru energiju, to ne znam, ali za lošu energiju je bilo da recimo u WC-u ili u kupatilu poklopite WC dasku. Znači imate WC dasku, imate poklopac. I poklopac da stoji uvek poklopljen kako navodno pozitivna energija ne bi izlazila. A znači nama pa dobro, nama pozitivna energija izlazi iz WC-a, jel, iz WC šolje. Ne. Tebi pozitivna energija odlazi ako ti je poklopac otvoren. Što ima neke logike. Tad kad sam to čuo, od tada stalno po kući idem, imam dva kupatila, ja ti obećam da ću ja početi da radim isto, ako mi budeš, čekaj da te pitam bre, ako budemo budeš... za godinu dana. Kažite. Ako mi budeš odgovorio, šta znači pozitivna energija? Pozitivna energija. Da. Treba da izbaciš sve iz sebe, to je to. Ne, čekaj. Tako je. Nemoj da mu daš ideje. Da. Ljudi veruju u pozitivnu energiju, ne znaju šta je pozitivna energija. Pa niko to ne može da ti definiš. Pa niko, ali kao, to nam je super. Ništa, od sad poklapamo WC šolju. Znaš šta, pravo ti kažem, Papi onako sedi dok mokri, tako da... Jeste, ja to... Ne, posle, vidjet ćete, sad kada muđe u glavu, ja vam kažem. Ja ti verujem. Pričat ćemo za godinu dana. Ja ću, toliko verujem sad u to da ću da držim non stop zatvoreno i kad... I kad vrši nuždu, to će da držim... Poprobajte, pa mi javite kako je bilo. Hvala ti mnogo, pa to što se javio. Ajde, uživaj, ćao, 011-3087-646. Halo, ko je? Halo. Halo, ko je? Vlado, ovdje vi spadrva. Vlado, pričamo o sueverju, šta ti imaš? Pa znam, ne, teo sam samo na apropo ovoga što kažete, šta je pozitivna energija. Pa ja mislim da
pozitivna energija, to ti je ono kad ti je jednostavno s nekim čovjek i pozitivac, ono, prosto zrači, ono, baš ti prijatno s njima u društvu, da ono, sediš i da ćutiš, nema veze, ali ti je okej, evo. Alo, to je kada ti neko prija, kada ste se negde ukačili, da, kad se negde ono, razumete. Ne, ne samo meni, nego znaš ono, svako ima u svom životu nekog ortaka koji ono... Ja se sa time slažem, ali čekaj, ako se nadovezu na ovog prošlog, on reče da to može da ode u WC šolju, druže. Ne bi komentarisao. E, vidiš ti kako su mi Srbi suvereni. Hvala ti mnogo što si ovo objasnio. Idemo na kratku pauzu, a vi se setite koja su to neka najveća suverija i verovanja koja vi imate. Ljudi, imamo ih realno svi. Evo, ja sam rekao, ja ovaj prvo oblačim ovaj desnu čarapu. Jeste, ja. Šta imaš ti? Ja crvene gaće volim da nosim kada su ti praznici neki. Da, ja za Novu godinu. Uvek, ja i za Novu godinu i za Božić i za Uskrs i za sreću. Pa da, ja kad god vidim crvene gaće odmah tako. Jeste, zato što ljudi kažu ko nosi crveni donji veš imaće više ovaj intimnih odnosa, tako da pap nosi za svaki ali slučaj. Ali nešto ne radi. Jeste, ajmo na muziku, vraćamo se brzo, a vi nam se javite 011 3087 6446.